Svedoci smo da je ratarstvo u decenijama iza nas, pogotovo u našoj severnoj pokrajini, doživjelo možda i najveći napredak. Veličina parcela, nove sorte i hibridi koji obezbeđuju daleko više prinose, kao i moderna mehanizacija, omogućili su da ratari danas postanu grupacija poljoprivrednika koja možda ima i najmanje posla, a solidne profite. Naime, veliki deo posla koji su nekada horde ljudi odrađivale, danas završi tek 1-2 kombajna ili traktora. Ipak, iako se mnogo toga promenilo u načinu obrade zemlje i u samoj proizvodnji ratarskih kultura, jedno je ostalo isto kao i decenijama pre. Poslednju reč u svemu ima nebo. Svedoci smo da se klimat potpuno promenio poslednjih godina. Koncept 4-godišnja doba o kojima smo učili u školama čini se da je potpuno iščezao. Proleće i jesen gotovo da smo izgubili, a samim tim i zakonitosti u poljoprivrednoj proizvodnji. Svaka godina je priča za sebe, iz koje je retko šta primenjivo u narednoj, a 2022. pamtiće se po šarenim prinosima pšenice u celoj državi, koji se definitivno neće pamtiti kao rekordni. A da se sprema jedna teška godina za ratare i da prinosi pšenice neće doneti osmeha na lice, bilo je jasno još od setve. Pa od same setve, ako se što se tiče pšenice, smo imali onako ne dobre uslove. Znači, bili su uslovi malo lošiji i generalno cele godine je to tako, evo sad je došlo do izražaja i pogotovo ovo proleće, leto sa dosta malo padavina. To su sve neke lokalnog karaktera, zimske vlage jako malo. Očekivali smo mnogo bolje rezultate na pšenicama, međutim, to se nije pokazalo da je tako. Sad kad smo skinuli pšenicu, imali smo različitih rezultata, sve zavisnosti od poteza u kojem se nalazila koja parcela. Gde je bilo više padavina, rezultati su značajno bolji, gde je bilo manje, u svakom slučaju su i rezultati loši. Ali generalno možemo da budemo zadovoljni s obzirom na kompletnu situaciju što se tiče klimatskih uslova u kojima funkcioniše. Proleće će ratari pamtiti kao izuzetno sušno, a dodatan problem bile su i bolesti koje su poljoprivrednicima u titelu znatno umanjili prinose, toliko da je na nekim parcelama za žetvu bilo potrebno rekordno kratko vreme. Što se tiče samog nicanja, tu nije bilo loše. Jesen je nekako bila dobra, mada smo imali problema sa cikadama. Sa ranijim setvama cikade su napadale pšenicu i kogod nije odreagovao na vreme, imali smo tako i loše rezultate, pošto je cikada jedna od značajnih štetočina koja se pojavila u zadnjih par godina i o tome se treba voditi računa, pogotovo kad su temperature tako visoke kako su bile prošle godine, 24-5 stepeni i sa ranom setvom, one su izazvale određena zaražavanja i automatski uticale na prinos, tako da su prinosi bili izuzetno mali na nekim parcelama. Ali ono sve što je odrađeno malo kasnijim setvenim rokovima, kad su temperature bile u skladu sa godišnjim dobom, nismo morali da intervenišemo sa hemijom i tu je pšenica bila dobra. Padavine su nedostajale, bokorenje je uspešno odrađeno, sve je bilo dobro, ali i sami otkupljivači vide sad da imamo jako puno šturog zrna, što znači da je to nedostatak kvaliteta onog kojeg smo mi očekivali i kojeg smo projektovali. Sami vremenski uslovi su to doprineli tome, mi tu ništa više nismo mogli. Pšenica je dugi niz godina ratarima uglavnom služila za plodored i čišćenje parcela posle uzgoja profitabilnijih kultura. Međutim, sa uplivom nove genetike, koja je obezbedila visoke prinose kojima se ni ratari nisu nadali, ali i usled viših otkupnih cena na tržištu, pšenica je postala kultura koja donosi solidnu zaradu. Ova godina će ipak biti izuzetak od pravila. Imali smo recimo koje su parcele bile izuzetno loše, pričat ću vam ujutrima, pošto mi ovde najviše baratamo tim površinskim merama. Imali smo od 1200 kg, ne konkretno ja, ali neki od naših proizvođača, 1200, 1500, 1700, 800, do 2 tone, znači to pšenice koje su bile žlazara cikada, gde je imala svoj doprinos u uništenju prinosa. A što se tiče pšenica koje nisu bolovale od toga, one se kreću negde od 3200 do 4,5 pa 4,7 tona po jutru. Što je u svakom slučaju dobro, a opet to napominjem,
zavisnosti od poteza u kom se nalazimo i gde smo imali padavina i gde nismo. Tako će se isto to verovatno odraziti i na ostale useve koji nam pristižu, kukuruzi, nam pate prilično što se tiče sad kiše, godila bi jedna kiša i pšenica bi mogla da pokisne, pa će onda biti verovatno i kukuruza. Nekako, sve oko nas je nekako prošlo, mi smo imali litru do dve, ali smo zato pre jedno desetak dana imali između 13 i 15 litara, što u svakom slučaju će doprineti ovim kulturama koje sad stižu. Pšenica je već bila u završnoj fazi, tako da tu ništa ta kiša nešto posebno nije mogla da odradi. Gospodin Čavić i pored izuzetno teške godine uspeo je da ostvari prinose kojima bi zadovoljan bio veliki broj ratara čak i u mnogo boljim godinama za proizvodnju pšenice. Zato i za kraj poručuje kojeg se on recepta drži kada je u pitanju proizvodnja ove ratarske kulture. Da bi se došlo do dobrih prinosa, prvo vam je potrebno kvalitetno seme. U svakom slučaju agrotehnika da bude odrađena u kvalitetu, znači da što manje radimo redukovane obrade, da se uradi baš kako struka zapoveda, da se izvrši đubrenje, zaštita pogotovo, jer nekad smo, što sami rekao ste, sejali pšenicu zbog plodoreda i da bi očistili njive. Danas više to nije tako. Pšenica se mora tretirati i herbicidima, i fungicidima, i insekticidima, znači sve nas je snašlo. A, kažem, prinosi zavise od vlasnika, od samog poljoprivrednika, najvećim delom i od vremenskih uslova. Ali tu u svemu mora da učestvuje nauka, kao što su semenari, jer nove genetike dolaze svaki dan i mi vidimo da svake godine imamo sve veće i veće prinose kada su uslovi za proizvodnju dobri i kada uradimo kako treba. I pored svega ovoga, poslednju reč imaju klimatski uslovi. Jasno je to svakom rataru, pa i našem sagovorniku. Jednostavno, graditi fabriku pod otvorenim nebom, kao što ratari svake godine čine, sa sobom nosi i tu vrstu rizika. Ipak očekuju da su kiše prethodnih nekoliko dana uspele da poprave stanje vlage u zemljištu što se tiče jesenjih kultura i da će kukuruz i suncokret, najveće uzdanice naših paora, doneti preko potreban mir u njihovim životima.